poštovani predstavnici uprave i dragi studenti iz naše Republike Srpske, svi dragi prijatelji, dobar dan svima i dobrodošli u Narodnu skupštinu, u ovo zdanje koje je i vaš dom. I zato želim da se danas i ovde osjećate upravo tako. Vi jeste kod svoje kuće. I svi vi koji dolazite iz Banja Luke, Laktaša, Srpca, Prnjavora, Trebinja, jednako ste kod svoje kuće, svuda u Beogradu i u čitavoj Srbiji. Republika Srbija je, kao što sigurno znate, svojim ustavom definisana kao država svih njenih građana i srpskog naroda. I mi možemo danas sa ponosom da kažemo da to više nije samo slovo na papiru. Jer od kada u Srbiji sprovodimo onu državnu politiku kakvu imamo danas, ona suštinski brine o svim svojim građanima i o svom srpskom narodu gde god da on živi. Tu politiku suverenom, neprikosnovenom voljom naroda u Republici Srbiji predvodi predsednik Republike, Aleksandar Vučić. Voljom istog naroda, istu tu politiku, sledimo i sprovodimo mi u našoj Narodnoj skupštini, istu politiku vodi i vlada Srbije. I njeni su rezultati i taj odnos koji smo uspeli na najznačajniji mogući način da promenimo u odnosu na neka prošla vremena, potpuno očigledni. Vi danas doslovce nemate ni jednu jedinu opštinu u Republici Srpskoj u kojoj ne postoji neki infrastrukturni projekat ili neka važna aktivnost koja nije podržana i od strane Republike Srbije. I ta se promena i ta razlika vidi svuda. Pored međusobnog poštovanja i ljubavi koji su uvek postojali u narodu, među običnim ljudima, mi danas i kroz državne napore pokazujemo da možemo da učinimo nešto više kako bismo bili svi zajedno još uspešniji. Na onom najvažnijem planu mi sarađujemo i kroz savet na čijem se čelu nalaze predsednici Srbije i Srpske, u čijem radu učestvuju dve vlade uz podršku dve narodne skupštine. Uspeli smo zajedno da postavimo mnogo toga, pa danas zajednički stojimo i kada obeležavamo nacionalne praznike koje smo uveli, ali kada zajedno treba da iskažemo i poštovanje prema onima koji su nam naš zajednički narod u prošlosti svojim delom zadužili. I u dane kada slavimo i kada su trenuci za teška i bolna sećanja. Složni smo i jedinstveni nego ikada ranije. I dve narodne skupštine, to sam želeo danas da vam kažem, su nedavno potpisale da po prvi put formiramo jedno zajedničko radno telo u kom će stajati zajedno poslanici, dakle, iz Republike Srpske i iz Republike Srbije. I to se, dakle, vidi bukvalno u svakoj sferi, u svakoj oblasti, gde god da pogledate. To su za nas najvažnije promene. Naravno, one ne bi bile moguće da se i sama Srbija nije na značajan način u pozitivnom smislu promenilo, da nema i snage i mogućnosti da tu vrstu brige pokaže. I voleo bih da svi vi iskoristite i vreme koje provedete u našem i vašem Beogradu, da se u neke od tih važnih promena uverite lično. Prošetajte do stanice Prokop, koju smo nedavno otvorili posle mnogo decenija čekanja. Uverite se kako izgleda jedna od najlepših staničnih zgrada u Evropi danas. Pogledajte i Beograd na vodi, predivno priobalje na kom bi pozavideli jednoj maloj Srbiji i mnogo veći i mnogo bogatiji od nas. Idite i do novog Savskog trga koji sada imamo, da vidite i monumentalni spomenik Stefanu Nemanji, do našeg ponosa hrama Svetog Save, koji smo uspeli da završimo konačno. Mnogo je tih lepih i važnih promena u koje ne samo da možete da se uverite lično, nego i da na njih vi budete ponosni. I vi budete ponosni, jer sve to, kao i sve drugo što radimo u Srbiji danas, od novih autoputeva preko novih kliničkih centara, tehnoloških parkova, istraživačkih instituta, sve to je i vaše. Sve to pripada i vama. I zbog toga je važno da sve to i vi u budućnosti čuvate, a učinite još boljim i još uspešnijim. Jer kada o budućnosti govorimo, nju pre svega predstavljate vi, mladi, a vredni, sposobni i uspešni ljudi. I od vas će zavisiti da li će
i ta budućnost da bude dobra i da li ćemo u njoj svi mi zajedno da budemo uspešni onoliko koliko zaslužujemo da budemo. Vi ćete da budete ta pokretačka snaga ne samo za sredine iz kojih dolazite, za svoje najbliže okruženje, svoje gradove, opštine i za Republiku Srpsku, nego ćete biti važni za budućnost same Srbije. Mislite o njoj i u budućnosti. Neću da vam kažem da treba da je volite, jer vi to već znate. I tu ljubav mi već osjećamo. Osjetite i vi koliko Srbija voli vas i znajte da će za našu zajedničku budućnost da bude važno da tom ljubavlju i tom brigom budete i vi u budućnosti vođeni uvek i svuda, a vama želim svaki uspeh i na ličnom i na profesionalnom planu, bez obzira da li ste za svoj poziv izabrali prava, ekonomiju, pedagogiju, poljoprivredu. Video sam da dolazite sa tih studijskih programa. Čime god da se bavite, budite vredni, marljivi, posvećeni, trudite se da uvek budete vi oni koji stvaraju i koje upravo to najlepše i najplemenitije osjećanje vodi, ta ljubav za našu i vašu, za našu zajedničku Srbiju. Hvala vam puno što ste danas ovde. Želim vam da uživate u ovom danu, da dobro upoznate i Dom Narodne skupštine, uverite se koliko je važan i za istoriju i za kulturu našeg naroda. I da znate, ovde su za vas vrata uvek širom otvorena i uvek će biti dobrih ljudi, velikog srca, da vas dočekaju i sa vama provedu vreme koje je i za nas veoma važno. Hvala vam puno i živela nam Republika Srpska i živela nam Srbija.